Serijska ubistva su najveći i najteži zločini. Ona nose jezu svojom svirepošću. Pored toga, traju u vremenu. Zločin se nastavlja i nastavlja i svako može biti sledeća žrtva. Ali osim užasa, serijski zločini izazivaju i veliko interesovanje. Neki od njih koji su se dogodili u istoriji postali su slavni romani ili filmovi. Londonski Jack Trbosek ili ruski Andrij Čikatilov su među najpoznatijima. Međutim, filmske producente nedavno je privukao jedan takav krvavi niz zločina koji se dogodio u našoj blizini. Zapadna Makedonija, 2003. 73-godišnja Gorica Pavleska napustila je svoj dom oko 8 časova i 15 minuta. Ništa neobično, jer u Kičevu, gradu na zapadu Makedonije, komšije su po njenim navikama mogle da navijaju sat. Dobar dan, dobar dan. Ona je svakog jutra u isto vreme izlazila iz kuće i odlazila do raznih domaćinstava u svom gradu, gde je čisteći zarađivala za život. Po običaju, umorna vraćala se posle 6 sati napornog rada. Gorica Pavleska je bila žena koja je radila ranije kao spremačica u jednom centru. Žena koja je bila sa nižim obrazovanjem, znači onom profilu, žena koji su bili obične domaćice, koji su živeli od danas do sutra. Živela je na periferiji grada Kičeva, na prostoru gde žive ljudi sa nižim sredstvima mogućnosti da se kupi i da se napravi kuća da bi se tu živelo. Znači, pripada žena, obična žena, žena koja je nenametljiva, koju niko ne može ni da primeti ukoliko se ne bi desila takva situacija. Tog dana, umesto da se sa posla kao i obično vrati najbližima, toj ženi gubi se svaki trag. Od strana na nezinite bliski beše prijavljeno isčeznuvanje to na... Najbliža rodbina prijavila je nestanak 73-godišnje Gorice Pavleske, rođene u Kičevu. Rodbina nije mogla policiji da kaže bliže detalje oko njenog nestanka, nisu znali sa kim se videla ili pričala poslednji put. Postupajući po prijavi, kičevska policija razgovarala je i sa njenim prijateljima, raspitujući se kada su je poslednji put videli, da li znaju kuda je krenula. Nažalost, ni intenzivna potraga nije dala rezultate. Gorica kao da iščezla. Svake godine u Makedoniji u principu nestaju 100 do 120 ljudi. Polovina od njih su pronađeni kao davenici ili kao ljudi koji su sami oduzeli život. Ali ima puno od njih koji godinama nisu pronađeni, tako da ne zna šta je i kako je njihovo stanje. U ovu crnu brojku, nažalost, upisano je i ime Gorice Pavleske. I pored opsežne potrage po gradu i okolnim šumama, nesrećna žena nije pronađena. Thank you.
Prošlo je godinu i po od nestanka Gorice Pavleske. Osim najbližih, većina njenih sugrađana već je počela da zaboravlja taj događaj. Provincijski gradić nastavio je svoj uljuljkani život. Ali jednog trenutka, spokoj je ponovo narušen. Novembra 2004. nestala je Mitra Simljanovska. Nestanak je prijavljen od njenih najbližih, koji nam nisu dali detaljne informacije koje bi nam pomogle pri rasvetljavanju i brzoj istrazi. Isto kao i u prethodnom slučaju, nije se znalo ko je poslednji put video tu osobu, niti u kom je pravcu otišla. Ko je Mitra Simljanovska, žena koja je nestala u sred bela dana u centru Kičeva? Ona je prodavala voće i povrće i od toga je preživljavala. Ona je bila, rekao sam, prilike starija žena, žena koja je bila udovica. Dugo vremena je bila samohrana majka i radila je u prvom vremenu kao kuvarica u jednoj fabrici koja je otišla u stečajni, kao stečajni postupak, bila likvidirana, a posle toga je dobila neku stečajnu penziju i pomagala kao spremačica u nekim prostorima. Kako su sati prolazili, tako je zebnja zbog sudbine te žene postajala sve veća. Pričalo se da je ona u stvari samo nestala i da je tu već negde mrtva zbog toga što je možda doživjela infarkt ili srčanu kap ili bilo kakvo drugo oboljenje. Traži se po šumama, po okolini, po svim onim zabitim mestama gde je ona išla, išle se po kući, ali to nije bila neka organizovana potraga, već normalna potraga koja ima strane Ministarstva unutrašnjih poslova i njenih suseda, njene ćerke i njenog zeta. U gradu sa oko 30.000 meštana, nestanak dve žene u roku od godinu i po dana izazvao je uznemirenje. Policija je počela da traga za bilo kakvom informacijom koja bi dovela do rasvetljavanja njihovih sudbina. Decembar. U porodici Božinovski vlada novogodišnja euforija. Kao i obično, oni se poslednjeg dana godine okupljaju i svi zajedno slave doček nove. Ali ovog puta događa se nešto čudno. Sin Radoslava Božinovskog bezuspešno zove svog oca kako bi se dogovorili oko slavlja. Međutim, Radoslav se već dva dana ne javlja na telefon. To je bilo krajnje sumnjivo, pa je uznemireni mladić odlučio da proveri šta se događa. Kad je ušao u kuću, video stravičnu sliku. Bio je vezan, mrtav, bio je... Kažu da je bio silovan, jednostavno bila stravična slika. Slika koja je bila, taj dečko još i dan danas ima traumu
tog slučaja. Беа потврдени практично тоа што беше видливо и од голо око дека... Било е потврдено оно што е било видливо и голим оком. Жртва е умрла од последица више трауматских повреда и физичког насилја. Али осим физичког насилја, жртва е претрпела и сексуално насилје. Наиме, утврдено е да су се починилац или починиоци сексуално изживљавали на њему. Prema nekim novinskim člancima, Božinovski je umro stravičnom smrću. Njegovi mučitelji gurali su različite objekte u njegov anus, a usijanim klještima stiskali su njegov polni organ pre nego što su ga dokrečili. Šta se to događa u ovom mirnom gradu? Za samo godinu dana dve osobe su svirepo ubijene, dok se jedna još uvek vodi kao nestala. Baš kao i njegove nestale sugrađanke, Radoslav je bio miran stari čovek koji se u poslednje vreme povukao u svoju vikendicu na periferiji grada. Tamo se njegov život završio na užasan način. Živo u to selo Malkovec kad je, recimo, zbog toga što imao veliku penziju, više je bio kao vikendaš tamo. Znači, stari čovek koji imao dobru penziju, živao skromno. Takva informacija navela istražitelje da posumnjuju da je razlog tog teškog ubistva pljačka. Sumnjalo se da motivi počinilaca da nesrećnog čoveka tuku, muče i seksualno zlostavljaju leže u njihovoj želji da im on prizna gde krije deviznu ušteđevinu. Policija je počela da traga ko je mogao da uđe, pošto nije bilo nasilje prema ono, znači vrata nije razbijena, neko ih pustio unutra i tako dalje. I sumnja policijska je bila da to mora da bude neki koji je poznavao ovog čoveka i da je znao da valjda ima novac. Prva ciljna grupa kriminalističkih inspektora bili su poznanici, komšije i rođaci ubijenog Radoslava. Sa svima su obavljeni informativni razgovori. Ipak bilo je jasno da ubice nisu uzele onoliki plen kolikom su se nadale. Posle prebijanja i življavanja nad nemoćnim starcem, pronašli su samo par stotina eura. Sem para, iz kuće nestalo još nekoliko predmeta, između ostalog i jedna lovačka puška. Istraga se usmerava ka ukradenim stvarima. Islenici se nadaju da će se nešto toga pojaviti na crnom tržištu. Po radnjama i buvljim pijacama, policija pokušava da dođe do nekog predmeta koji su napadači odneli sa sobom. Iz vedra neba Kičevo je pogodila nova vest. Na periferiji grada jedan meštanin pronašao je unakaženo telo neidentifikovane žene. Leš je bio kao u najstrašnijim horor filmovima, zamotan u crne kese i bačen na napušteno gradilište. Ubrzo je otkriven identitet tela. Radilo se o Mitri Siljanovskoj, ženi koja je nestala 16. novembra 2004. Njeno telo je već bilo u fazi raspadanja, bilo je u vreći, plastično-najlonskoj vreći, bilo je zavezano kablom. Soglasno procedurite telo to
бидејќи имаше. Согласно процедури, пошто е имала видливе трагове насилја, по наредби истражног судије, тело е предато у Институт за судску медицину, где е извршена обдукција. Од обдукцијата... На обдукцији е доказано да се ради о насилној смрти и да е наступила најверојатније дављењем телефонским каблом. Најверојатно како последица на давење од телефонски кабел. Доктори судске медицине на несечној жени пронашли су велики број повреда на глави и телу, али су открили и да је Митре Симљановска убијена у седмој децени живота поред мучења и силована. To je bio stvarno šok u malo mjesto da imate ubojstvo 70-godišnji starac i da imate isto ubojstvo starice. Prvi šok je bio da su seksualno maltretirani i jedan i drugi. Znači, tražio se neko ko ima valjda možda i sklonosti prema muški i ženske. Nakon toga da bi neko poznavao žrtve, jer porodica je tvrdila da pre toga žena nije se zamerila s nikome, da nije izlazila iz kuće i tako dalje. Znači, to je malo mesto, svi znaju, a niko u tom periodu nije video ili nešto sumljivo da je žena otišla s nekim i tako dalje. Kičevska policija sada je u ogromnom problemu. Dva jeziva nerasvetljena zločina i još uvek nerazjašnjen misteriozni nestanak Gorice Pavleske. U ovoj zgradi uvedeno je pravo vanredno stanje. Inspektori su podeljeni u nekoliko grupa. Svaka ekipa ima poseban zadatak. Proveriti sve manijake u gradu i okolnim mestima. Raspitati se da li ima duševnih bolesnika pobeglih iz nekih od makedonskih psihijatrija. Ponovo razgovarati sa familijama i prijateljima žrtava. Četvrta grupa policajaca i dalje je tragala za predmetima opljačkanim u kući u kojoj se dogodilo ubistvo Radoslava Božinovskog. Uporan rad posle desetak dana donao je prve rezultate. Islenici su pronašli pušku koja je pripadala žrtvi. Ubrzo je sumnja pala na grupu mladića iz tog grada. Do momenta da bi uhapsili četvoro ljudi. Od njih jedan je rođak ubijenog Radoslava i oni si priznaju da su bili u to selo, da su uzeli novac, da su ubili čoveka i da su nakon toga otišli u kafani, jer to je bio period oko nove godine i posle nove godine, i da su te pari koji su uzeli potrošili u kafanu, a ono što je ostao neki sitni novac, možda 20-30 eura, podelili i za sebe. Ljudi sa srednje inteligencije, srednjo imotna klasa, ljudi koji nisu radili ništa. Dolazimo do profila da oni su ljudi koji su hteli kao samo da dođu do novac. Novac je potrošen onda za piće i sve. Tu završava priča. Čak i u najporemećenijim umovima postoji nekakav red i nekakva logika. Šta je moglo da bude razlog ovog i ovako svirepog zločina? Motiv je bio banalan, oni su bili narkozavisnici, krađa od 3000 dinara. Otprilike, to je smešna suma jer su mislili da taj Radoslav koji imao nemačku penziju da ima veću količinu novca kod sebe. Istragom je utvrđeno da su Ante Risteski i njegov prijatelj Igor Mirčeski neposredno učestvovali u zločinu,
a da su još dvojica mladića ispred kuće čuvala stražu. Dosije. Okrivljeni mladići nemaju nikakvu šansu da budu pošteđeni. Međutim, splet događaja otvorit će novu misteriju. Bolesni umovi iza rešetaka nisu jedino zlo koje kruži i unosi jezu. Novi udarac zakonu biće nemilosrdan. Dosije. Dosije. Na zverski način ubijeno je dvoje starijih ljudi. Žrtve su brutalno zlostavljane, a zločinci su napravili grešku. Istraga je urodila plodom. Ubice su u rukama policije. Dosije. Zbog sličnosti zločina, svireposti, fizičkog i seksualnog zlostavljanja, policija je posumnjala da je se i u slučaju Mitre Simljanovske radio istim počiniocima. Nabrgu po pronaođanjeto na telo tona Mitra Siljanovska... Kada je pronađeno telo Mitre Siljanovske, kičevska policija osumnjičila je dva mladića kao počinioce ta dva krivična dela ubistva na izrazito svirep način. Protiv ta dva lica podnete su krivične prijave nadležnom istražnom sudiji. I pored podataka sa kojima je u tom trenutku policija raspolagala i iskazima ta dva lica, oni su priznali samo zločin nad žiteljem Kičeva Radoslavom Božinovskim. Bez obzira na užas ili baš zbog njega, zločin kao fenomen oduvek privlači veliku pažnju. Povišena energija kriminalnih dela golicala je maštu pisaca i čitalaca krimi i horor romana i filmskih autora i gledalaca. Ali prvi koji grozotu stvarnosti prerađuju i šalju dalje jesu novinari. U Malom Kičevu ima nekoliko dopisnika, ali dvojica od njih najduže su u tom poslu i najugledniji su među kolegama. To su Saša Dukovski i Vlado Taneski. Postali smo otprilike dva novinara koje smo radili. Ja i on smo radili svaki dan i bilo puno posla, zato što radili smo od političkih zbivanja do kulturnih, pa preko poljoprivrede završavamo sa sportskim događajima koji su bili u gradu. Jednostavno morali smo mnogo da radimo. Ranije dvojica kolega razmenjivala su informacije, pomagala jedno drugom i sarađivala. Međutim, tokom izveštavanja o seriji zločina koja Kičevo stavlja u žižu medijske pažnje, među njima počinje da raste konkurentski odnos. Jedino je bilo malo to što Vlado je uvek pisao opširnije u nekim stvarima, a makedonska televizija uvek je malo skudnije informisala zbog principa informisanja, zbog toga što kamera više daje informacije nego li sam novinar. Način informisanja je bilo malo drugačiji, no uvek je Vlado imao detaljnije opise o tome kako se desilo, šta se dešavalo, kako je bilo na situaciji, kako su žene pronađene. Znači, Vlado imao bolje informacije nego što sam imao ja. Najbitnije za svaku novinara da ima informaciju iz prve ruke i da je odmah plasira kao ekskluzivnu vest na naslovnoj strani. Oktobra 2006. 29-godišnji Ante Risteski i 26-godišnji Igor Mirčeski, kao i njihova dvojica pomagača, izvedeni su pred sud. Sudilo im se za ubistvo Mitre Simljanovske i Radoslava Božinovskog. Advokati su tražili da njihovi klijenti budu oslobođeni optužbe za smrt Mitre Simljanovske, a da im ubistvo Božinovskog bude blaže kvalifikovano, s obzirom da se nije radilo o ubistvu s predumišljajem, već samo o planiranoj pljački. Krivično veće Osnovnog suda u Kičevu, međutim, nije se obaziralo na ovakve argumente odbrane, pa su saučesnici dobili po 5,5 godina, a prvooptuženi osuđeni su na doživotnu robiju. Dok je trajalo čitavo ovo suđenje, pošto momci su priznali jedno ubojstvo, a drugo su negirali da nisu ubili Mitra Siljanovski, nego samo Radoslava Božinovskog, oni su tvrdili da nisu svesni šta su uradili, jer prije toga su bili kao pod dejstvom alkohola, da su pili mnogo pred da otide kod čoveka i kažu da nemaju ništa sa ubojstvo žene. I sve tako išlo, oni su nudili dokazi, alibi i tako dalje, ali u tokom sudske postupke sve ono što je izvedeno kako materijalni dokaz je bilo na njihova šteta, tako da kao jedno i drugo ubojstvo su isti i možda se u čitavom periodu dok je trajalo suđenje i možda se pretpostavi kakva je bila kazna.
kada je sud izrekao kaznu da oni treba doživotno da idu u zatvora, momci na 25 godina, ja mislim da ih neko pitao kako se zove u trenutak, ne bi znao. Drakonska kazna doživotne robije užasnula je mladići i njihove porodice. Ali, kako to biva kad se okrivljeni nađu iza rešetaka, mir se vrati u sve ostale domove njihovih sugrađana. Nažalost, mir u Kičevu nije dugo trajao. Nestanak još jedne starije žene, Ljubice Ličoske, počeo je da liči na najstrašnije noćne more. Navodne ubice u zatvoru, a zločini se i dalje dešavaju. Dobili smo prijavu da je nestala žena iz Kičeva. Reč je bilo o Ljubici Ličevskoj. Njen nestanak prijavili su njeni najbliži. Nestala je negde otprilike oko 12 sati u podne. Ova žena nestala je negde u centru. U centru grada u podne. Policija ponovo nije imala dovoljno informacija o tome gde je i kada poslednji put bila viđena. Policija je u ovom slučaju, kao i u prethodnim, kada su žene nestajale, preduzela sve mere. Razgovarala je sa rodbinom i prijateljima i poznanicima i svima onima koji su je sretali na mestima gde se najčešće kretala. Nažalost, opet nije bilo nikakvog brzog efekta u pronalaženju 56-godišnje Kičevljanke. Ali ono što je zaintrigiralo istražnike bio je profil nestale Ljubice. Njen životni put bio je sličan kao i kod ubijene Mitre Simljanovske i nestale Gorice Pavleske. Njen profil je žene koja je ranije radila u jednoj fabrici. Ta fabrika je otišla u stečaj, ona radila na mašini, posle radila kao spremačica u jednoj firmi, u jednoj osnovnoj školi, radila tu kao pomagala, bila spremačica. I u tom periodu kad je ona nestala, u stvari bila žena koja je bila kao penzioner, žena koja je imala sa niskim primanjima. Tada u Kičevu počinje prvi period zabrinutosti. Ljudi su počinju
pitati zašto se to dešava, šta je, u čemu je problem, zašto ponovo posle perioda od nekoliko godina nestaje jedna žena. U prvom momentu su počeli da se pričaju priče da je to zbog krađe organa, znate. Na teritoriji Kosova i Makedonije su nestali veliki dom, u tom periodu su nastali pretežno mladi ljudi koji su bili korišćeni za organe. No, profil žene od prilike 60 godina ne odgovara ženi koja bi bila donator organa, pa makar je bilo to i krivično delo. Prethodni slučaj je završen time što je izvršeno suđenje i već zna se. Znači, ubice te žene su u zatvoru. Znači, ne sumnja se da ponovo dolazi period nestanka žena u Kičevu. Ljubica je pronađena nekoliko meseca kasnije, početkom februara, na prostoru van grada Kičeva, to je na planinskom prevoju Straža. Otprilike to je negde oko 20 km od grada, nekde oko 1000 metara nadmorske visine, bačena u vreći, crnoj vreći, koja je isto, kao i prethodni slučaj, zavezan telefonskim kablom, bačen na jedno mesto koje je bio kao deponija za sve ono što se bacalo tu. На 3. февруари наредната година, значи 3. februara naredne godine, znači dva meseca po prijavi nestanka Ljubice Ličuske, građanin koji je slučajno tuda prolazio prijavio je da je primetio telo blizu graničnog prelaza Straža, a koji se nalazi u neposrednoj blizini Kičeva. Prijava je glasila da je primećeno nešto što liči na telo zavijeno u najlon kesu, blizu puta koji prolazi preko planinskog prevoja Straža, u dolini u koju se baca đubre. Kada je prijava stigla u Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno Kičevsku policiju, koja je nadležna, izašlo se na teren i izvršen je uviđaj. Bio je utvrđen identitet leša i saznalo se da se radi o 56-godišnjoj Kičevljanki Ljubici Ličuskoj. Po standardnoj proceduri na mesto zločina dolazi lekar, specijalista sudske medicine iz Skoplja, čuveni dr. Aleksej Duma. Konstatovano da je smrt nastupila radi stezanja vrata i zatvaranja usta i nosa. Na licu mesta su uzeti tragovi, brisevi vaginalni i rektalni brisevi. Leš je bio specifično spakovan u najlon kesama i bio je fiksiran kablom, električnim kablom, PVC izolaciju i tako dalje. To je sve bilo interesantno radi toga što naša krim tehnika i naše laboratorije su mogućnosti da odrede prisustvo DNA materijala i na nađenih papilarnih tragova. Iako ti papilarni tragovi nisu dovoljni i dobri za kriminalističku obradu. Na sve je to bilo spakovano, doneseno laboratorijama i zajedno sa krim tehnikom počelo je da se radi. Isto tako bi ja konstatirani golem broj na
Isto tako bio je konstatovan veliki broj preloma sa obe strane grudnog koša, ali i na glavi. Utvrđeno je da je žrtva, osim što je pretrpela fizičko nasilje, takođe bila i seksualno zlostavljena. Ali ono što je sve zaprepastilo je činjenica da je Ljubica zlostavljena, izgladnjivana i ubijena na identičan način kao i Mitra Siljanovska, za čije ubistvo su osuđena četvorica mladića. Kako klasična kriminalistička istraga nije imala skoro nikakve indikacije, jer nije bilo očevidaca, tragova ni informacija, sva očekivanja okrenula su se ka forenzičarima. Policija je u tom momentu raspolagala sa dokazima koji su pronađeni na licu mesta. Tačnije, pronađeno je nekoliko vlasi kose nad kojima je izvršena DNK analiza, kako bi se eventualno ustanovio DNK profil ubice. Ali u banci DNK uzoraka kojim raspolažu tamošnji forenzičari nije postojao takav profil. Pored policijske ekipe i ostalih stručnjaka na mesto zločina, ubrzo su stigli konkurentski raspoloženi kičevski novinari. Halo, redakcija, obezbedite mi odmah naslovnu stranu, imam ekskluzivnu informaciju o ubistvu u Kičevu, ali odmah. U okolini Kičeva se desilo još jedno ubistvo. Pronađeno je telo nepoznate starice. U tom periodu se pojavila jedna teorija da možda neko kopirao prethodno ubistvo, znači kopirao je mladića da bi se sakrio iza tog prvog slučaja. Teo se jednostavno se pokaže da možda, kad je hteo da se oslobodi od tela ubijene žene, da je to napravo na identični slučaj kao u prvom slučaju kada su osuđeni mladići i da se na time pokaže jedna situacija da jeste ili možda nije. No, pa od strane porodice ovih mladića je postala druga teorija, jeste. Znate, ponavlja se ovo ubistvo, oni su naša deca u zatvoru, ne mogu oni izaći iz zatvora i izvršiti ovako ubistvo. Znači, pojavljaju se dva modaliteta. Jedno je da neko ponavlja ubistvo da bi sakrio prethodno ubistvo, a neko drugi da ponavlja ubistvo da bi kopirao prethodno ubistvo. U kriminološkim i psihološkim istraživanjima serijskih zločina poznato je da se i posle hapšenja osumnjičenih i sudskog dokazivanja njihove krivice, zločini ponekad nastavljaju. U nekim slučajevima reč je o pokušaju rođaka ili prijatelja da time dokažu nevinost uhapšenih, a takođe dešava se da je zločin naprosto inspirativan za druge poremećene ličnosti koje kopiraju svoj uzor. Kao treća varijanta pojavila se sumnja da je pravi krivac, možda još uvek na slobodi i da će nastaviti sa zločinima.
Nažalost, mir u Kičevu nije dugo trajao. Nestanak još jedne starije žene, Ljubice Ličoske, počeo je da liči na najstrašnije noćne more, navodne ubice u zatvoru, a zločini se i dalje dešavaju. Беше пријавено уште едно исчезнување. Добили смо пријаву да је нестала жена из Кичева. Жена од Кичево остануваше збор. Реч је било о Љубици Личевској. Њен нестанак пријавили су њени најближи. Незините блиски. Нестала је негде отприлике око 12 сати у подне, значи. И ова жена нестала је негде на сам на у центру. Како отприлике у центру града у подне, значи. Policija ponovo nije imala dovoljno informacija o tome gde je i kada poslednji put bila viđena. Koga, kada poslednji put bila videna. Полицијата и во овој случај, како и во сите други... Полиција је у овом случају, као и у предходним, када су жене нестајале, предузела све мере. Разговарала је са родбином и пријатељима и познаницима и свима онима који су је сретали на местима где се најчешће кретала. Нажалост, опет није било никаквог брзог ефекта у проналажењу 50 ране грудног коша, али и на глави. Утврђено је да је жртва, осим што је претрпела физичко насиље, такође била и сексуално злостављена. Али оно што је све запрепастило је чињеница да је Љубица злостављена, изгладњивана и убијена на идентичан начин као и Митра Силјановска, за чије убиство су осуђена четворица младића. Kako klasična kriminalistička istraga nije imala skoro nikakve indikacije, jer nije bilo očevidaca, tragova ni informacija, sva očekivanja okrenula su se ka forenzičarima. Policijata vo tije momenti raspolagaše so... Полиција је у том моменту располагала са доказима који су пронађени на лицу места. Тачније, пронађено је неколико власи косе над којима је извршена ДНК анализа, како би се евентуално установио ДНК профил убијце. Али у банци ДНК узорака којим располажу тамошње форензичари није постојао такав профил. Поред полицијске екипе и осталих стручњака на место злочина, ubrzo su stigli konkurentski raspoloženi kičevski novinari. Redakcija, obezbedite mi odmah naslovnu stranu, imam ekskluzivnu informaciju o ubistvu u Kičevu, ali odmah. U okolini Kičeva se desilo još jedno ubistvo. Pronađeno je telo nepoznate starice. U tom periodu se pojavila jedna teorija da možda neko kopira prethodno ubistvo, znači kopira ove mladiće da bi se sakrio iza tog prvog slučaja. Hteo se jednostavno se pokaže da možda, kada je hteo da se oslobodi od tela ubijene žene, da je to napravo na identičan slučaj kao u prvom slučaju kada su osuđeni mladići i da se na time pokaže jedna situacija da jeste ili možda nije. No, pa od strane porodice ovih mladića je postala druga teorija, jeste. Znate, ponavlja se ovo ubistvo, oni su naša deca u zatvoru, ne mogu oni izaći iz zatvora i izvršiti ovako ubistvo. Znači, pojavljaju se dva modaliteta. Jedno je da neko ponavlja ubistvo da bi sakrio prethodno ubistvo, a neko drugi da ponavlja ubistvo da bi kopirao prethodno ubistvo. U kriminološkim i psihološkim istraživanjima serijskih zločina poznato je da se i posle hapšenja osumnjičenih i sudskog dokazivanja njihove krivice, zločini ponekad nastavljaju.
U nekim slučajevima reč je o pokušaju rođaka ili prijatelja da time dokažu nevinost uhapšenih, a takođe dešava se da je zločin naprosto inspirativan za druge poremećene ličnosti koje kopiraju svoj uzor. Kao treća varijanta, pojavila se sumnja da je pravi krivac, možda još uvek na slobodi i da će nastaviti sa zločinima. Prošlo je godinu i po od nestanka Gorice Pavleske. Osim najbližih, većina njenih sugrađana već je počela da zaboravlja taj događaj. Provincijski gradić nastavio je svoj uljuljkani život. Ali jednog trenutka, spokoj je ponovo narušen. Novembra 2004. nestala je Mitra Simljanovska. Nestanak je prijavljen od njenih najbližih, koji nam nisu dali detaljne informacije koje bi nam pomogle pri rasvetljavanju i brzoj istrazi. Isto kao i u prethodnom slučaju, nije se znalo ko je poslednji put video tu osobu, niti u kom je pravcu otišla. Ko je Mitra Simljanovska, žena koja je nestala u sred bela dana u centru Kičeva? Ona je prodavala voće i povrće i od toga je preživljavala. Ona je bila, rekao sam, prilike starija žena, žena koja je bila udovica. Dugo vremena je bila samohrana majka i radila je u prvom vremenu kao kuvarica u jednoj fabrici koja je otišla u stečajni, kao stečajni postupak, bila likvidirana. A posle toga je dobila neku stečajnu penziju i pomagala kao spremačica u nekim prostorima. Kako su sati prolazili, tako je zebnja zbog sudbine te žene postajala sve. Kao i u prethodnim, kada su žene nestajale, preduzela sve mere. Razgovarala je sa rodbinom i prijateljima i poznanicima i svima onima koji su je sretali na mestima gde se najčešće kretala. Nažalost, opet nije bilo nikakvog brzog efekta u pronalaženju 56-godišnje Kičevljanke. Ali ono što je zaintrigiralo istraživače bio je profil nestale Ljubice. Njen životni put bio je sličan kao i kod ubijene Mitre Simljanovske i nestale Gorice Pavleske. Njen profil je žene koja je ranije radila u jednoj fabrici. Otišla je, ta fabrika je otišla u stečaj, ona radila na mašini, posle radila kao spremačica u jednoj firmi, u jednoj osnovnoj školi, radila tu kao pomagala i bila spremačica. I u tom periodu kad je ona nestala, u stvari bila žena koja je bila kao penzioner, žena koja je imala sa niskim primanjima. Tada u Kičevu počinje prvi period zabrinutosti. Ljudi su počinju
pitati zašto se to dešava, šta je, u čemu je problem, zašto ponovo posle perioda od nekoliko godina nestaje jedna žena. U prvom momentu su počeli da se pričaju priče da je to zbog krađe organa, znate. Na teritoriji Kosova i Makedonije su nestali veliki dom, u tom periodu su nastali pretežno mladi ljudi koji su bili korišćeni za organe. No, profil žene od prilike od 60 godina ne odgovara ženi koja bi bila donator organa, pa makar je bilo to i krivično delo. Nema skoro nikakve indikacije, jer nije bilo očevidaca, tragova ni informacija, sva očekivanja okrenula su se ka forenzičarima. Policijata vo tije momenti raspolagaše so dokazima... Policija je u tom momentu raspolagala sa dokazima koji su pronađeni na licu mesta. Tačnije, pronađeno je nekoliko vlasi kose nad kojima je izvršena DNK analiza, kako bi se eventualno ustanovio DNK profil ubice. Ali u banci DNK uzoraka kojim raspolažu tamošnji forenzičari nije postojao takav profil. Pored policijske ekipe i ostalih stručnjaka na mesto zločina, ubrzo su stigli konkurentski raspoloženi kičevski novinari. Halo, redakcija, obezbedite mi odmah naslovnu stranu, imam ekskluzivnu informaciju o ubistvu u Kičevu, ali odmah. U okolini Kičeva se desilo još jedno ubistvo. Pronađeno je telo nepoznate starice. U tom periodu se pojavila jedna teorija da možda neko kopira prethodno ubistvo, znači kopira ove mladiće da bi se sakrio iza tog prvog slučaja. Hteo se jednostavno se pokaže da možda, kad je hteo da se oslobodi od tela ubijene žene, da je to napravo na identičan slučaj kao u prvom slučaju, kada su osuđeni mladići, da se na time pokaže jedna situacija da jeste ili možda nije. No, pa od strane porodice ovih mladića je postala druga teorija, jeste. Znate, ponavlja se ovo ubistvo, oni su naša deca u zatvoru. Ne mogu oni izaći iz zatvora i izvršiti ovako ubistvo. Znači, pojavljaju se dva modaliteta. Jedno je da neko ponavlja ubistvo da bi sakrio prethodno ubistvo, a na neko drugi da ponavlja ubistvo da bi kopirao prethodno ubistvo. U kriminološkim i psihološkim istraživanjima serijskih zločina poznato je da se i posle hapšenja osumnjičenih i sudskog dokazivanja njihove krivice, zločini ponekad nastavljaju. U nekim slučajevima reč je o pokušaju rođaka ili prijatelja da time dokažu nevinost uhapšenih, a takođe dešava se da je zločin naprosto inspirativan za druge poremećene ličnosti koje kopiraju svoj uzor. Kao treća varijanta, pojavila se sumnja da je pravi krivac, možda još uvek na slobodi i da će nastaviti sa zločinima. Preduzela sve mere, razgovarala je sa rodbinom i prijateljima i poznanicima i svima onima koji su je sretali na mestima gde se najčešće kretala. Nažalost, opet nije bilo nikakvog brzog efekta u pronalaženju 56-godišnje Kičevljanke. Ali ono što je zaintrigiralo istražnike bio je profil nestale Ljubice, njen životni put,
bio je sličan kao i kod ubijene Mitre Simljanovske i nestale Gorice Pavleske. Njen profil je žene koja je ranije radila u jednoj fabrici, otišla je, ta fabrika je otišla u stečaj, ona radila na mašini, posle radila kao spremačica u jednoj firmi, u jednoj osnovnoj školi, radila tu kao pomagala, bila spremačica. I u tom periodu kad je ona nestala, je u stvari bila žena koja je bila pre, kao penzioner, žena koja je imala sa niskim primanjima. Tada u Kičevu počinje prvi period zabrinutosti. Ljudi su počinju pitati zašto se to dešava, šta je, u čemu je problem, zašto ponovo posle perioda od nekoliko godina nestaje jedna žena. U prvom momentu su počeli da se pričaju priče da je to zbog krađe organa, znate. Na teritoriji Kosova i Makedonije su nestali veliki dom, u tom periodu su nastali pretežno mladi ljudi koji su bili korišćeni za organe. No, profil žene od prilike 60 godina ne odgovara ženi koja bi bila donator organa, pa makar je bilo to i krivično delo. Od nekoliko godina nestaje jedna žena. U prvom momentu su počeli da se pričaju priče da je to zbog krađe organa, znate. Na teritoriji Kosova i Makedonije su nestali veliki dom, u tom periodu su nastali pretežno mladi ljudi koji su bili korišćeni za organe. No, profil žene od prilike 60 godina ne odgovara ženi koja bi bila donator organa, pa makar je bilo to i krivično delo. Prethodni slučaj je završen time što je izvršeno suđenje i već zna se. Znači, ubice te žene su u zatvoru. Znači, ne sumnja se da ponovo dolazi period nestanka žena u Kičevu. Ljubica je pronađena nekoliko meseca kasnije, početka februara, na prostoru van grada Kičeva, to je na planinskom prevoju Straža. Otprilike to je negde oko 20 km od grada, nekde oko 1000 metara nadmorske visine. Bačena u vreći, crnoj vreći, koja je isto kao i prethodni slučaj zavezan telefonskim kablom, bačen na jedno mesto koje je bio kao deponija za sve ono što se bacalo tu. ¶¶
3. februari narednata godina, znači... 3. februara naredne godine, znači 2 meseca po prijavi nestanka Ljubice Ličo... Tada u Kičevu počinje prvi period zabrinutosti. Ljudi su počinju pitati zašto se to dešava, šta je, u čemu je problem, zašto ponovo posle perioda od nekoliko godina nestaje jedna žena. U prvom momentu su počeli da se pričaju priče da je to zbog krađe organa, znate. Na teritoriji Kosova i Makedonije su nestali veliki dom, u tom periodu su nastali pretežno mladi ljudi koji su bili korišćeni za organe. No, profil žene od prilike od 60 godina ne odgovara ženi koja bi bila donator organa, pa makar je bilo to i krivično delo. Prethodni slučaj je završen time što je izvršeno suđenje i već zna se. Znači, ubice te žene su u zatvoru. Znači, ne sumnja se da ponovo dolazi period nestanka žena u Kičevu. Ljubica je pronađena nekoliko meseca kasnije, početkom februara, na prostoru van grada Kičeva, to je na planinskom prevoju Straža. Otprilike to je negde oko 20 km od grada, nekde oko 1000 metara nadmorske visine. Bačena u vreći, crnoj vreći, koja je isto, kao i prethodni slučaj, zavezan telefonskim kablom, bačen na jedno mesto koje je bio kao deponija za sve ono što se bacalo tu. Prošlo je godinu i po od nestanka Gorice Pavleske. Osim najbližih, većina njenih sugrađana već je počela da zaboravlja taj događaj. Provincijski gradić nastavio je svoj uljuljkani život. Ali jednog trenutka spokoj je ponovo narušen.
16. novembra 2004. nestala je Mitra Simljanovska. Nestanak je prijavljen od njenih najbližih koji nam nisu dali detaljne informacije koje bi nam pomogle pri rasvetljavanju i brzoj istrazi. Isto kao i u prethodnom slučaju, nije se znalo ko je poslednji put video tu osobu niti u kom je pravcu otišla. Ko je Mitra Simljanovska, žena koja je nestala u sred bela dana u centru Kičeva? Ona je prodavala voće i povrće i od toga je preživljavala. Ona je bila, rekao sam, prilike starija žena, žena koja je bila udovica. Dugo vremena je bila samohrana majka i radila je u prvom vremenu kao kuvarica u jednoj fabrici koja je otišla u stečajni, kao stečajni postupak, bila likvidirana. A posle toga je dobila neku stečajnu penziju i pomagala. Policija ponovo nije imala dovoljno informacija o tome gde je i kada poslednji put bila viđena. Policija je u ovom slučaju, kao i u prethodnim, kada su žene nestajale, preduzela sve mere. Razgovarala je sa rodbinom i prijateljima i poznanicima i svima onima koji su je sretali na mestima gde se najčešće kretala. Nažalost, opet nije bilo nikakvog brzog efekta u pronalaženju 56-godišnje Kičevljanke. Ali ono što je zaintrigiralo istraživače bio je profil nestale Ljubice. Njen životni put bio je sličan kao i kod ubijene Mitre Simljanovske i nestale Gorice Pavleske. Njen profil je žene koja je ranije radila u jednoj fabrici. Ta fabrika je otišla u stečaj, ona radila na mašini, posle radila kao spremačica u jednoj firmi, u jednoj osnovnoj školi, radila tu kao pomagala i bila spremačica. I u tom periodu kad je ona nestala, u stvari bila žena koja je bila kao penzioner, žena koja je imala sa niskim primanjima. Tada u Kičevu počinje prvi period zabrinutosti. Ljudi su počinju pitati zašto se to dešava, šta je, u čemu je problem. Zašto ponovo posle perioda od nekoliko godina nestaje jedna žena. U prvom momentu su počeli da se pričaju priče da je to zbog krađe organa. Znate, na teritoriji Kosova i Makedonije su nestali veliki dom, u tom periodu su nastali pretežno mladi ljudi koji su bili korišćeni za organe. No, profil žene od prilike 60 godina ne odgovara ženi koja bi bila donator organa, pa makar je bilo to i krivično delo.